Dolazimo iz Kragujevca, odlučili smo da podržimo zato što je naš predsednik uradio sve do sad u što smo verovali da će biti za napredak naše države i naše grada. Mnogo se ulaže u Kragujevac od kako je predsednik Vučić, od kako je došao naš gradonačelnik Dašić. Kragujevac je maltene procvetao kao grad. Ja sam ga podržavala u Beograd prvi put. Vučiću, hvala ti na svemu, evo tvoja koca, tu. Ja sam iz Kragujevca, inače sam predsednik Saveza slepih Srbije, inače sam slepo lice. Aleksandra Vučića podržavamo zato što je sveukupni razvoj Srbije istovremeno znači i napredak i bolji položaj osoba sa invaliditetom, populaciji koji ja pripadam, i zato mislimo da je ovo dobar put i dobar razlog da podržimo predsednika. Iz Kragujevca, pozdravljam zdravstvo predsednika, ekipu oko njega koji sve rade ovo, i posebno se zahvalim lekarima, spasili su mi život ovde, imao sam operaciju. Hvala. Dolazim iz Kragujevca, sam ovde, a podržavam Aleksandra Vučića zato što se gradi, nikad više nije se gradilo kao sada. I imamo sigurna radna mesta za sad. Podržavam Vučića zato što je vizionar, zato što radi. Dela njegova i njegov rad u Srbiji je veličanstven. Od voza pa sve ostalo što je radio, infrastrukture, koridore i ostalo. Za grad Kragujevac čujem da će početi klinički centar, zaobilaznica, autoput. Zašto ga ne bi podržali? Dolazim iz Pajsjevića, odnosno Gruže, iz srca Šumadije, i podržavam ga svi srcem. Došli smo danas ovde na ovaj miting da podržimo predsednika Aleksandra Vučića. Mi smo vaterpolisti vaterpolo kruga kluba Radnički. Dolazimo, neki smo van Kragujevca, neki su iz Kragujevca. Hteo sam da dam dopis predsedniku Vučiću. Od 2016. godine ima problem i ne mogu da isteram pravdu. 4 dopisa sam slao gospodinu Aleksandru Vučiću, jedan gospodin Ani Brnović i 2 gospodinu Momiroviću. I sad sam slao, evo, to su ovi dopisi sve. Ne dajmo mi da mu dam. To je regionalni put koji povezuje 3 opštine. Prokuplje, Aleksija, Tribarska Banja, Kruševac. Koji postoji da je asfaltiran na lice mesta, nema asfalt. To povezuje Ribarsku Banju zbog turizma, 6 km, nema asfalta. Pisao sam od 2016. evo, do 2021. godine. To do njega ne dolazi. Ja iz Kragujevca dolazim, a odluka moja zašto da ga podržim, zato što je sve uradio ono što... Celu Srbiju prolazim, od kilometra nema grada, 300 km ovim gradom prolazim i vidim šta je sve urađeno. Iako je do 2010. godine bio sam uz Vuka Draškovića okoreli. Prešao sam ovamo i nisam se pokajao. Neverovatno. Sem Kragujevca koji nije urađen, mini se čini dovoljno. Pogledajte Kruševac, pogledajte Leskovac, pogledajte Niš. To je neverovatno. E zbog toga, u ovim godinama, gde god ide, podržat ću ga dok sam živ. Rekao sam i gradonačelniku grada Kragujevca Dašiću, i to danas pričao sam mu. Kragujevac mora da se uloži mnogo više, makar deo ono što je urođeno u Nišu, makar deo. Kragujevac je totalno bio u ovih zadnjih godina, znam zašto, možda i opravdano je dato novac u nekom periodu, a sada mora Kragujevcu da se da, mora da se da, da stigne makar ove gradove, da se to radi, kažem opet, o Kruševcu, Nišu, Čačku. Gledajte, nemate grad u Srbiji. Dajte neko pođe ko priča ti, da vidi kako izgleda Srbija, fenomenalno nešto. E zato tražim da i Kragujevac bude i borit ću se ovim godinama za to. Iz Šumadije na pobedama do sadašnjim, jer to je ono što nam je davalo snagu da stvari menjamo i da Srbiju guramo napred. Pre svega ovde u Kragujevcu nekoliko važnih stvari da kažem. Mi smo prvih 5 km eksproprijacije uradili za severnu obilaznicu. Problem nam je cena koju su nam ponudili domaći izvođači. Sada smo dobili nižu cenu stranih izvođača. Domaći izvođači su nam ponudili 250 miliona evra.
za 22 kilometra, mislimo da možemo da dobijemo za 30 do 40 miliona manje, pokušat ćemo. U svakom slučaju, u najkraćem mogućem periodu, krenut ćemo u izgradnju i izgradit ćemo obilaznicu od 22 kilometra oko Kragujevca. To je mnogo važno, veoma značajno, ne samo zbog saobraćaja kroz Kragujevac, ne samo zbog toga što će sve i u i oko Kragujevca biti dostupnije, već i zbog toga što će biti povećana bezbednost naše dece u samom Kragujevcu, što ćete imati čistiji vazduh i što to znači novi standard za ljude ovde. Iza toga idemo sa 37 kilometara Kragujevac, Vučkovica, Knić, Mrčajevci brzom saobraćajnicom, da spojimo Kragujevac sa koridorom Čačak, Kraljevo, dakle, sa Moravskim koridorom i da u svakom trenutku imate tu vrstu blizine i sa koridorom 11, kao što imate sa koridorom 10. Time Kragujevac više nikada neće biti slepo crevo, već je na koju god stranu da krene, na zapad, na istok, a posle početka izgradnje vožda Karađorđe od Mladenovca i Lazarevca do Aranđelovca, od Aranđelovca do Rače, Rače, Despotovca i Bora i sa severom Šumadije, dakle, gde god da krenete, Kragujevac će svuda biti na najbolji mogući način povezan. I ja sam zbog toga veoma srećan i to je naša obaveza da u naredne 4 godine sve završimo. I hvala vam na tome što ste dobro razumeli koliko je to teško, koliko nije lako pronaći novac za to, posebno u ovakvim uslovima, ali mislim da je to od presudnog značaja i za dovođenje investitora i za ostanak ljudi ovde u Kragujevcu i u celoj Šumadiji. Ono što je za mene posebno važno, izgradili smo tokom našeg mandata klinički centar u Nišu. Izgradili smo velelepni klinički centar u Beogradu. U toku su radovi na rekonstrukciji i izgradnji novog dela kliničkog centra Vojvodine u Novom Sadu. Ja vam obećavam da ćemo tokom mandata naredne vlade, i to mi je, ako smem to da kažem, najvažnije, rekonstruisati i izgraditi potpuno novi deo kliničkog centra u Kragujevcu sa opremom. To će biti 50 miliona evra minimalno. Ali više nikada neće biti potrebe bilo kome iz Kragujevca, osim ako nas dana ne natera da ubrzamo ovaj institut za onkologiju, pošto to treba da bude valjda najskuplja bolnica u našoj zemlji. Ne razumijem se u tu opremu i tako dalje, ali zbog mnogo obolelih od raka, i to je druga najteža bolest koja pogađa naše ljude, to bi možda bio jedini razlog zbog koga bi neko morao iz Kragujevca da dolazi u Beograd. Što se tiče drugih opština, važan nam je putna infrastruktura i u Knić kad odete i kad pogledate i uređene škole, onda vam dođu svi ljudi pa vam kažu ne valja put ka Gruži, ne valja put na drugu stranu, na treću stranu, tako da ćemo da uložimo veliki novac u putnu infrastrukturu svuda, u Rači i Lapovu, u obnovu i rekonstrukciju domova zdravlja, što mnogo košta, u oba mesta. U Batočini moramo, mislim, na Žirovnici da završimo industrijsku zonu za investitore koji dolaze, u Topoli vodovodnu mrežu. U Aranđelovcu imamo još mnogo toga, naravno, od zdravstvenog centra, ali mnogo posla pred nama, pre svega još putne infrastrukture, kanalizacija, prečistača otpadnih voda, a čini mi se ovde u Kragujevcu, sam zaboravio da kažem, osim ovog centralnog dela, novi centar Kragujevca, zapamtite moje reči, bit će vam u Šumaricama kada budemo izgradili novi velelepni stadion Čikadača. Važno je da dalje ojačavamo industrijski, naravno, i Batočinu, i Raču, i Lapovo, ali i Aranđelovac, i Kragujevac, i sve što je moguće, da ulažemo u turizam, da izdvajamo što je moguće više novca, razgovaramo, da samo vi znate, nego ne možete da govorite javno zbog odnosa sa Francuzima i Italijanima, sa Stellantisom, uvek i u svakom trenutku, kako i na koji način vide budućnost, i verujem da će biti budućnosti, iako nisam najsrećniji zbog svega kako je to postizano u prošlosti, ali svejedno, borit ćemo se i borit ćemo se i za nove fabrike u Kragujevcu i svuda po Šumadiji. Hoću za sve to što smo do sada uradili, od data centra do sklanjanja kotlova iz centra Kragujevca, do mnogo drugih stvari, dakle, hoću da vam kažem jedno veliko hvala
jer mi bez vaše podrške ne bismo mogli ni u jedan od ovih projekata da uđemo. A ovo su projekti koji se ne rade često i kada pogledate šta je to što je u Kragujevcu rađeno u prethodnih 30, 40 i 50 godina, onda vidite koliko toga smo krenuli da radimo, ponešto uradili i šta nas još od svega ovoga o čemu sam govorio čeka. I da budem sasvim otvoren, tu postoji samo jedan problem i jedna nepoznanica. A to je kako ćemo i hoćemo li uspeti da sačuvamo stabilnost i mir u ovim smutnim vremenima na nivou celog sveta. Danas u Evropi, kad legnete, ne znate koja će vas vest probuditi ujutru, a teško da se nadate bilo koje dobroj vesti. Te vesti su od toga da nafta svakoga dana raste, gas, ugalj, bukvalno sve sirovine, što vam uništava privredu, što vam na kraju krajeva uništava i poljoprivredu, do toga da đubrivo koje zavisi od gasa ne možete da nabavite. Najubedljivije do sada, a da ni jednu lošu reč o njima nismo izgovorili. Hvala vam najlepše. Živela Srbija!